jedna izuzetna teška utakmica za vas. Jesu, očekivali smo ovakvu utakmicu i negde smo predvideli da će se rešiti možda na jedan gol kad se sve uzme okolnosti, dve podjednake ekipe. Domaćin je bio srećen na kraju i pobedio mi, on tobe čestitam. Sledeće kolo? Sreda, 1. maj iz Rume, domaćini smo u Novom Sadu i probat ćemo da se vratimo na pobednički kolosek. Hvala.